Hej svima! Sve što nam je u životu namenjeno, desit će se. Najbolja opcija je da pustimo da se stvari dešavaju svojim tokom. Saša Popović je izjavio: ono što je suđeno da se dogodi, desit će se bez obzira koliko se mi trudili da to izbegnemo. Drugim rečima, treba menjati samo one stvari koje to dozvoljavaju. Kada se zaglavimo na nekom mestu i nije moguće da menjamo okolnosti, onda ne bi trebalo da pokušavamo na silu. Sve stvari se događaju sa razlogom, koji nam u tom trenutku nije najjasniji. Drugim rečima, izjavio je Saša Popović, treba menjati samo one stvari koje to dozvoljavaju. Ono na što možemo da utičemo je stav prema novonastalim situacijama. Savet koji je dao Saša Popović je: ako niste u mogućnosti da promenite neke stvari, opustite se i pustite da sve ide svojim tokom. Lajkujte i budite uz nas za više informacija i novosti, pratite nas.